i ništa da pipaš. Ništa ne pipaš. Gde? Aha. E, to je više za tebe, vidiš? To je za tebe, to više za tebe. Ljudi, vidite, mogu da se održavam na vodi. Sve ću se da vidite. I ja ću posle malo. E, bre, pa tebe nosi voda. Želam se na vodi. Peo, nosite voda, ajde lezi. Ajde.